će se isplatiti za par godina samo na angažovanju čovjeka da mi pali gas i dolazi ovako, gdje god da sam u svijetu gdje ima interneta, ja znam šta se događa na njivi i to je to, ja sam prezadovoljan sa tim. Ja sam Miloš Aleksić iz Beograda, živim u Beogradu, bavim se proizvodnjom organskog lešnika, odnosno proizvodnjom lešnika nekih 20 godina, posljednjih od 2013. znači posljednjih 7 godina organskom proizvodnjom. Lešnici su neke italijanske sorte koje su bile dostupne tada 2000-2001. godine, koje su bile dostupne kod nas. Dominantna sorta je istarski dugi, istarski okrugli lešnik i tu je razne neke italijanske, Tonda Gentile Romana, Haški džin, tako. U svakom slučaju, šta je suština zbog čega sam prešao na organsku proizvodnju? Zbog toga što sam te italijanske sorte koje su bile prvobitno sam uništio mineralnim đubrivom 2004. godine i onda sam zanovio ceo lešnik sa tim sortama, znači italijanske dugi italijanski okrugli i zbog toga su to sada dominantne sorte, to su autohtone sorte koje su konzumni lešnik, sladak, onako jako dobar za jelo, za razliku od ovih italijanskih koje su uglavnom bile industrijski. Međutim, to je sad sve zamešano, tako da kad dođe do krajnjeg kupca to je sve pomešano i to je to. Pa, najveći problemi su bili neiskustvo, odnosno nedovoljno informisanost. Sreća je bila što smo, kad smo postavljali voćnjak, što smo dobro pogodili rastojanje između redova da bi mogli kasnije mašinski da ga obrađujemo. To smo se dobro raspitali, ali ono što smo promašili, što nas nije poslužilo nikako vreme, izuzetno sušne godine su bile tada kad smo mi uneli lešnike, kad smo te sadnice uneli u zemlju, tako da to nije napredovalo. Onda kad smo otišli da kažemo na jedan izlet, brat koji je otprilike neku istu količinu lešnika zasadio, kad smo otišli u Italiju da vidimo njihove lešnike iste starosti, katastrofa. Znači, tri puta veći naš lešnik, 2 metra, njihov 7-8 metara. Šta je najvažnije za lešnike? Voda. Kraj priče, čovjek rekao voda i koliko vode, kaže 30 litra po stablu dnevno. Čovjek koji ima 200-300 hektara lešnika tu, 650 hektara u Čileu, 300 u Rumuniji, veliki proizvođač industrijskih mašina, počeo za svoje potrebe, sad je možda jedan od većih svjetskih dobavljača za industrijske mašine, znači čovjek objasnio sve, voda i kraj priče, to je to. A samo navodnjavanje sam 2014. godine, tek. Iskopao bunar, postavio sistem jer izgubio sam jednostavno volju za, pošto mi to nije primarni posao, lešnici. Mislim, mi sad gdje se nalazimo je kod Šapca, znači geografski dislocirano 100 km od Beograda, tako da iziskuje dosta velike logističke napore. Kad sam uveo navodnjavanje, to je bilo neki sistem ovdje, da kažem, pali gas i međutim ovdje selo, njiva, slaba struja. Sad ljudi koji su to postavili su svjesni svih tih problema, napravili sistem koji je za nekog ko živi ovdje, ok, funkcioniše sve. Međutim, meni je iziskivalo da angažujem čovjeka koji će svaki dan da dolazi da stisne dugme ako je nestalo struje ili se nešto dogodilo, da resetuje ceo sistem i da se to dogodi. Ja nisam imao nikakvu informaciju ako je nestalo struje, da li je struje nestalo u prvom minutu ili u posljednjem minutu ili je nestalo struje kad je sistem već odradilo svoje. Tako da, kad me je Rasko pozvao i kad mi je rekao, ja sam rekao, tebe tražim, jesno ja da zovem tebe, ti zoveš mene, tako da, to je to. Mislim da je bio Rasko zbunjen koliko se ja sve prihvata, šta god on kaže, da.
Pa vidi, vi ste bili moji idealni snabdevač. Meni je ovo što ste vi uradili, što je meni, evo, prve godine u startu mi je uštedelo 200 eura samo na angažovanju čovjeka da stiska dugme, cele sezone. Znači, ako pričamo o nekim uštedima, s druge strane, apsolutna informacija. Da li ima vode, šta se događa, da li se sistem palio, koliko je vode dato svakoj biljci, svakom sistemu. Nije samo bitno da radi, da ima vode i to je to vrlo jednostavno. Znači, ono, ne treba mi nikakvi drugi parametri, samo voda, tačka, kraj, to je to. Eventualno je moglo bolje da bude malo brža reakcija, ono, u trenutku kad smo se dogovorili, malo je više vremena prošlo, pretpostavljam što je bilo specifično i opet nismo dovoljno dobro definisali suštinu. Znači, vi ste znali šta nudite, ja sam tačno znao šta tražim i onda ste vi došli, isporučili to što ste nudili, pa smo imali malo ono doradu, sećaš se, da, što smo rešili. U samoj implementaciji sve je bilo okej, ali nisam dobio 100% ono što sam hteo, nego 90%, ali tih 10% mi je u vrednosti bilo najvažnije. Ali okej, i to smo rešili sve, imali smo tu neku intervenciju, rešili smo, sad sve radi, ja sam ono stvarno prezadovoljan, jer kažem, ja 100 km ili da prelazim da stisnem dugme i da vidim koliko je zaliveno, da li mi je vlažno ili šta, ili postavljam kamere, ili da lepo imam ono na telefonu gde god da sam, šta se događa, istorija unazad, tabele, analitika, znači šta god da te zanima, možeš da dobiješ vrlo jednostavno. User friendly, ja sam pitao, pošto smo se malo duže zadržali na instalaciji, rekao neki manual, nešto za uputstvo, kaže ajde, snaći ćeš se, pogledam, sve je jasno, nema šta, ono, klikni, uključi, isključi. Evo, zamjerka bi bila možda da se sistem, da može da se snimi neki program za snimanje, jer kad prebaciš na ručno, on zaboravi sve što je bilo, pa ako imaš više zona, treba ti 2 minuta, moglo bi da bude samo uključi sistem snime. Evo, to je nešto što se ja iz korišćenja mogu da snimim. I ono što sam ja tražio u startu, to je da postoji aplikacija za iOS, ali ovako preko weba je skroz ok, eto, čisto aplikacija, zato što čini mi se da bi bilo zanimljivije, ali to ste obećali sljedeće godine, tako da. Moja topla preporuka svakom ko ima potrebu za navodnjavanjem, za nekim ozbiljnijim, mislim, nisu ni ove, ni moje parcele nešto preozbiljne, ali opet, ako nešto radiš, treba da ga radiš kako treba. Mislim da je ono apsolutno sa smart watering sistemom moguća potpuna kontrola. Znači, sve vezano za navodnjavanje je rešeno sa uvođenjem ovog smart watering sistema. Tako da, moja topla preporuka za sve ljude koji se razmišljaju da ili ne i da li je to skupo. Najskuplje je da izgubiš celu sezonu, najskuplje je da lutaš, najskuplje je da ne znaš šta radiš. Ovdje dobiješ kompletno ono paket usluga. Ja kažem, najglupljom računicom meni će se isplatiti za par godina samo na angažovanju čovjeka da mi pali gas i dolazi ovako, gde god da sam u svetu gde ima interneta, ja znam šta se događa na njivi i to je to. Ja sam prezadovoljan sa time.